je došao sin, znači da traži kečap i... Pitla sam da, kad je došao. Ja mu nisam niti prilazila, niti pitan i ja tačno ne, znam kako mi prolupa. Ja ga pustim. Dobi neku majicu što ima neke fleke. I sam jučer me pitao u prolazu, ja mi je zaboravila majicu, rekao nisam i ovo mi je dvije da te fleke skinem i to je bilo sve. I kaže, kao koliko mogu kečapa da uzmem nešto na dnu, ako želim uzmem taj picu, ne trebam potrošiti sve. Kako se je rekao, evo sedem u ćošku, to se zabola, sređujem se, ne, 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 nikog očima gledam. Ne pitaj mene ništa, rekao, viš da te niti pitam, niti dolazim, ne znam šta ti kaže. Znaš ti kak ja problem imam kad izrazim, ne kažem, znam ko je ispijavio. On te ne govori. Da. Kako ja problem imam kad izrazim? Ja kažem, znam svi, ovo je rekao su stvarno specifični, znam. To sam ja. I i on kaže za... Ko su vorak? Ne znam, šta ću sa ženom kao u fazonu, kako ženi da objasni. Laž. Ne, sačuvaj. Kako ženi da objasni? Ja kažem, kako je ženi čovjek? Ima ženi da objašnjava. Kao... I ovo, i ono... Sačuvaj me, Bože. Možda je najbolje da kažem, ja ću biti tu za sve što ti treba i da ne budemo zajedno. Ma. Kažem, neću komentarišem ništa, preko njoj sam u prolazu rekla jednu rečenicu. I ovo nisam znao. I to je to. I kad sam došla kod Maše, odmah me pitala za to. E? Za to te pitala što ti rekao? Lažeš. Za ženu, jel? Za situaciju što bih rekao. Pa mislim, žena prate sada, ali nema što... Bravo, da. Ja nikad ne gledam kamere, ali... Dobro. Sve ću se sve kamere u kanale kada prišu neki.